Slobodarska Srbija, pomaže Bog! Bog ti pomogao! Izdržali smo i drugu noć na Trgu Republike. Ulazimo u treći dan protesta protiv predaje najsvetije srpske zemlje Kosova i Metohije. Izdržali smo i došao je taj dan da kažemo jasno i glasno i odlučno svim snagama i svim srcem: ne damo Kosovo i Metohiju, nećemo u Evropsku uniju! Nećemo! Pozvali smo sve, očekujemo još mnogo ljudi da nam se priključi, ali ono što je jako važno i što je dragoceno, to je da se srpska mladost probudila. Studenti Beogradskog univerziteta organizovali su protest protiv politike vlade Republike Srbije i nelegitimnog predavanja dela teritorije i već se nalaze sa 20 šatora ispred vlade i ne mrdaju se dok ne kažu briselskim licemerima ne! Tako je omladino srpska. Poručujemo vam i odavde, pridružujemo vam se. Evo još malo da se prikupimo, dolazimo vam u pomoć. Stiže cela Srbija, stiže celo rasejanje. Pokazat ćemo snagu naroda, pokazat ćemo vladi Republike Srbije da se pita narod za Kosovo i Metohiju, da se pita narod kako želimo da živimo. Pitajte naroda, ne Brisel! Ovo ne bi bilo pravo da se nije dogodilo ono što je trebalo da se dogodi. A to je da nam je došla delegacija junaka sa kosmetskih barikada koja nas je priključila danas u najsnažnijem sastavu i koji će malo kasnije da vam se obrate odavde. Ljudi koji su svojim telima, svojim snagom, svojim životima, svojim porodicama, svojim imovinom branili Kosovo i Metohiju na barikadama svo ovo prethodno vreme i sve godine unazad. Pozdravimo ih, dobrodošli, braćo! Da se čuje jednom i ovde, u sred Beograda, dobrodošla, braćo sa Kosova i Metohije, ovo je vaš prestoni grad. U ovom gradu isto neko misli na vas. U ovom gradu se borimo za vas. U ovom gradu svi živimo za srce Srbije, jer je Kosovo srce Srbije! Jedan čovek koji je već dugo godine ukazivao da se nalazimo u ekonomskom ropstvu, koji je pokazao da je štetočina zvana Mlađan Dinkić upropastio srpsku privredu i doveo nas u ekonomsko ropstvo, dokazivao je i pokazivao, ali nije imao ko da ga sluša, ali mi smo ga čuli. I evo, on je danas, kao i uvek kad je trebalo da se okupimo oko najvažnijih srpskih interesa, došao ovde da podrži ovaj narodni referendum, jer zna da odbrana Kosova i Metohije i odbrana ekonomije Srbije. Pozivam da nam se obrati gospodin Branko Dragaš, ekonomista. Braćo i sestre, pomaže Bog. Bog ti pomogao! Kurta i Murta su se dogovorili. Izbori su bili laž. Sad je potrebno smeniti i Kurtu i Murtu. Sve je rečeno. Nema ponavljanja. Jedini način, mi koji 30 godina smo na ulicama izneli demokratiju u Srbiji, ovde, na ovom mestu, to što nas ovoliko ima, to nije ništa prema onome šta će se desiti. Dakle, jedini način je ulica. To je jedini način da se svi oni smene. Ulična demokratija, izbor novih ljudi, nova strategija za spas Srbije. Kažu da će danas reći ne Briselu. Gospodo, to je ne danas, preko sutra će biti da. Jer oni granicu gde se plaća carina nazivaju prelaz.
Znači, to su ljudi koji su ucenjeni, dovedeni i čiji je jedini način funkcionisanja da služe interesima onih koji su ih tu doveli. Završavam. Koja su rešenja? Vanredni parlamentarni izbori na svim nivoima. To je jedini spas da se napravi nova politika. Stvaranje nacionalnog fronta. Na jednoj strani svi koji su patriote. Na drugoj strani svi oni koji to nisu. U nacionalnom frontu nema lidera, nema vođa, nego svi radimo za spas Srbije ono što znamo da radimo. To je jedini način da novom politikom, novim snagama spasimo Srbiju. Nije tačno da ljudi nema. Ljudi ima, ali ljudi traže nova lica, nove ljude, novu politiku i čestitu priču. Ovo je jedini način da spasimo što se spasiti može. U protivnom, imat ćemo izdaju, prodaju i nastavak cepanja Srbije. O tome smo sve pričali, zato je važno da se istraje i moja podrška da nastavimo dalje, znači da ovo bude plamen koji će zapaliti demokratsku Srbiju. Jedino rešenje je ulica, ulične demonstracije, vanredni parlamentarni izbori i izbor nove srpske vlade. Hvala. Sledeći će nam se obratiti doajen srpskog novinarstva, urednik portala Novi Standard, gospodin Željko Cvijanović. Dragi prijatelji, braćo i sestre, imam dve dobre vesti za vas. Jednu od njih ste, pa i drugu, verovatno ste čuli. Dakle, danas će ultimatum biti odbijen. Druga dobra vest, neće biti datuma. Neće biti datuma za Evropsku uniju. Nažalost, te dve dobre vesti nisu same. Ova vest koja je loša nadilazi ono koliko su ove dve dobre. Oni će pregovore nastaviti. Nastavit će ih na isti ovaj način kao što su ih započeli. Veoma loše, diletantski, glupavo i na kraju krajeva odričući se suvereniteta Srbije nad Kosovom. Šta treba da uradimo? Pa da budemo zadovoljni njihovim odbijanjem i da budemo, da dobijemo nešto iz toga što nemamo datum. Po mom mišljenju, to su tri stvari. Pre svega, treba insistirati na vanrednim izborima. Vanredni izbori su u ovom trenutku veoma važni da bi se napravile dve kolone. Jedna kolona koja je za Kosovo u Srbiji i druga kolona koja je da se Kosovo preda. Kada se nastupi s tim, ne postoji nikakva sumnja na koju stranu će se okrenuti građani Srbije. I upravo to je zadatak svih onih koji iole patriotski misle, koji iole patriotski delaju, da zapravo napravi tu kolonu od onih koji će reći ne predaji Kosova. Druga stvar, i to znaju čak i neki ljudi iz vlasti, bez Rusije nije moguće izaći iz ovog limba u koji su nas uveli i nije moguće rešiti ni politička ni ekonomska pitanja. Dakle, veoma je važno napraviti odmah, neodložno, jaku vezu sa Rusijom i na taj način čuvati Kosovo i na taj način čuvati ekonomske resurse. I treća, veoma važna stvar bez koje mislim da ove dve prve ne mogu da se urade, a to je insistirati na smenama u medijima. U ovom trenutku najgori deo srpskog društva, najnedemokratskiji, najgori izdajnici
su u srpskim medijima. Čak ni u vladi, ni u politici. Čak ni u vladi, ni u politici nema takvih izdajnika kakvi su oni. I zato morate imati u vidu jednu stvar. Sutra ćemo možda imati vladu kakvu želimo da imamo i kakva nam treba. Ako ne budemo imali, čak pre toga, smene u medijima i potpuno drugačiju atmosferu koju će oni da kanališu, dakle da ne služe strancima, nego da služe svojim građanima, neće nam valjati ni ta vlada. I zbog svega toga, vaše prisustvo na ovom mestu, iako nije toliko masovno kao što smo to očekivali i kao što to nalaže situacija, je bilo veoma važno, zato što je ono jedan mali plamen. Od tog malog plamena veliki plamen nastane za čas. Tamo gde nema plamena, njega neće ni biti.